Ej, mama! Hvala, mama, hvala. Ma daj, ženo, ko još danas slavi rođendan? Ma ne, izvešću ja drugarice kasnije na piće, nego evo... Čekam, znaš, one mi svake godine neko iznenađenje naprave, pa... Evo i sad će. Majko, ajde zvaćete kasnije, sad sam u gužvi, znaš, pa... Ajde, ljubim te, ćao. Danato. Ej, znam samo da te vidim. Što si lepa. Hvala. Hvala. Majke mi, ne znam šta ti je danas, ali baš siješ. Ma, malo sam se sredila, Ja znaš. ne stižem. Kako? Ma ne pitaj me ništa, imam 100 stvari da završim, ne znam gde sam. Dobro, onako to samo kafu. Ma da, samo kafa, ništa. Ne stižem nikako, ljubim te, u haosu sam, ajde. Ma, nema veze, evo... Ajde, ćao, pričam se. Jeste. Ćao, ljubim. Evo. Jasno. Teja! Ej! Ja me stižem. Teja, ne stižeš. Ulazim za 10, 9, 8... Teja, si svesna da me zoveš na video call i da vidim gde si? Ljubavi, čekam Acu već pola sata. Ubiću ga kada dođe. Stvarno nije do mene, izvini. Ma, opušteno, ništa, sve okej. Čekaj, što se baš danas nalazimo? Što je tako bitno? Pa meni ne treba problem da vas vidim. Dobro, evo. Stižem čim pre, izvini. Ajde, volim ti, vidimo se. Ne. Super. Ajde da vidim sad. Šta se tebi desilo? Katastrofa. Kako znaš? Ma, takav dan. Pa svi pojao patiku. Gorana? Majke mi. Znači, on pojao patiku, mene pojao blam. Kako ću da dođem do kuće? Nismo u osnovnoj školi, a? Brate, ja ovde imam reputaciju ozbiljnog uličnog vežbača, znaš? Kad dođem, oslobađuju mi sprave odmah, to ne meni mnogo stariji. Kako sam ja mogla da znam da je Petrov pas gladan? Ko još jede pre treninga? Gorana, Mene ova nedisciplina izbezumljuje. ajde, moram, gužva mi. Ajde, kapiram da ove dve stižu. Hoće, ajde. Mija, pa ko još danas slavi rođendan? Svoj rođendan, tako da samo sebe časti. Popi jedan dupli viski. Srećan rođendan. Meni? Pa, tvoj rođendan je na Boxing Day, a to je danas, ako se ne varam. Da. Pošto sam ja debidus Englez, u skladu sa tom tradicijom moram da te darujem. Jožitski divan si. Hvala ti. A nećeš da te vodim na kafu? A ne. Mogu samo ja tebe da častim. Dobro. Daj šta daš. Viski? Može. Izvoli. Srećno. Znaš, Žicke, ti si se jedini setio. Minja, svi znaju za tvoj rođendan. Ko se jedini setio? Sumnjaš u nas. Ovo su moje najbolje drugarice. Čuj, najbolje drugarice, da se nismo pojavile, bile bismo najveći neprijatelji. Bilo je očekivano. To je bilo očekivano i curala si preko telefona. Znate da ne volim iznenađenje, pogotovo rođendan. Dobro, hejterko, sad ćeš da nam učiniš. Dobra, aj sad i ti nije baš da punim 100 godina. Dobro li, dama se nikad ne pita za godine. Evo istine. Čekaj. Žicke, ajde pali jednu fotku. Može. Ajde. Stani, čekaj mene. Nisam najstručniji sa ovim čudima, Se vide? ali Što me ne utopno. a ste se picnule.